Dragi gledaoci, dobrodošli u 1983. godinu. Prošlo je 3 godine od smrti našeg doživotnog predsjednika Josipa Broza Tita i to se veoma osjeća iako niko od nas ne želi da prizna. Kad već moramo i možemo bez Tita, mogli bismo i bez svakog drugog. U svetu je krenula popularizacija kompjutera. Pandemija side besni Evropom. Politička korektnost uzima maha. Oni misle da sve znaju, a znaju samo ono što mi ne znamo. A zabrana pušenja postaje sve češća pojava. Istovremeno, mi smo u Jugoslaviji uljuljkani u kolevci socijalizma i gotovo da ne osjećamo dešavanja van naše države. Baš ove 1983. godine u Jugoslaviji užurbano teku pripreme za zimske olimpijske igre u Sarajevu. Na Euroviziji nas predstavlja Daniel sa čuvenim hitom Julie. Premijerno je prikazan nastavak Žikine dinastije, kakav deda, takav unuk. Čuvena emisija Beograde, dobro jutro. Poslednji put je emitovana na Radio Beogradu. U Splitu se igra, po mnogo čemu, čuvena fudbalska utakmica između Jugoslavije i Bugarske. Juče nam je elektrodistribucija poklonila malo struje da vidimo pobedu naših fudbalera. Ekonomija je krenula nizbrdo, toliko da smo ove godine nezvanično proglasili bankrot. U Beogradu, sada već pokojni šampion Jugoslavije Vuk Tomanović, bezbrižno smišlja kako da dovede klince na stazu. I uspeo je. Organizovat će trke izdržljivosti Tomosovih automatika, vrlo popularnog i dostupnog mopeda. Stvorio je Tomosovu ligu izdržljivosti, koja je nažalost trajala samo 2 sezone. Dobrodošli u Beograd, jun je 2017. godine. Igor Gašparević, ljubitelj mototrka, ne znajući ništa o Tomosovoj ligi izdržljivosti s početka 80-ih, sasvim slučajno dolazi na ideju da organizuje Moped Endurance Cup, takmičenje istog formata koje je izazvalo veliku pažnju među takmičarima. Vežite svoje kacige i zakorblajte, jer za dobru zabavu veličina nije bitna. Pre nego što sedne motor, rock'n'roll u glavi, znači kao neki AC/DC da ti pusti, naviru ti misli, šta ću, kako drugi. Ne znam kako bih to opisao, to je nešto što nikada do tog trenutka u životu nisam uspeo da osetim. Tek kad sedneš, kad krene ta trka, onda to sve u momentu nestane. Ne postoji ništa na svetu, nego kreiranje nekog internog iskustva, izlaziš na stazu, šta će biti i prepuštaš se tome. U glavi mi je prva krivina i tražim negde najbolju putanju. Sednem na motor, to je negde taj osjećaj deteta, bukvalno. Misli su ono nepovezane, trudim se da se fokusiram na sam start, na samu trku. U početku čist adrenalin, u glavi nema drugih razmišljanja. Sedneš na motor, ništa, tek prvih krug, dva, kad se to razigra, nekako kreće taj adrenalin i sve to, bukvalno nisi tu. Tu si, a nisi tu. Mislim da će to biti direktno prenošeno, dešava se tu, tebi praktično u dvorištu i da ćemo mi sada da učestvujemo deliću istorije, meni je bio lepo. Ipak su to neke sprave same po sebi nepredvidive, a mi smo ih još ono činili još divljim i luđim. Taj motor je skoro imao svako. Znači, Tomos automatik je u ono vreme bio neki standard za ulazak u svet motocikala, za neku vožnju, za rekreaciju, čak za buđenje, za padanje, jer on nije imao ni žmigavce, ni nikakve plastike. Vi padnete, obrišete lakat ruku, ajmo dalje. Tomos kao jedini proizvođač motocikala u Jugoslaviji je naravno imao zaštićeno tržište. Niste ni mogli kupiti ništa osim Tomosa. Tomos, kad je počeo da proizvodi automatiku u početku 70-ih, on isto imao jedan automatik koji Slovenci sad zovu Laura, NT oznaku, koji je imao velike točkove, imao je rezervoar iza u gepeku, imao je kao malu korpicu napred neku da vi nešto kao stavite. Ne može skoro ništa staviti. Nakon toga oni malo stavljaju 18 soli točkove,
I isto je kajšar, ali ga malo modernizuju, stavljaju rezervoar 4 litra. Međutim, 74. izlaže i taj automatik kako ga mi danas znamo. On je takozvani automatik 1, imao je kao sic od bicikla, ali imao moderniji motor, dosta brži, cilindar veći vazdušni, imao je 49 kubika, automatik ovaj kajšar imao 48, išao je dosta brzo, išao je 42, 3, 5, ali imao jednu brzinu. Onda negdje 76. 7. oni izbacuju taj famozni automatik, Tomos automatik 3. Zašto 3? Nemam pojma. Imao je dve brzine. Znači imao je prvu koja je šaltor, kad ga razvuče neki 18-20, centrino fugalno kvačilo, ubaci u drugi i to je već bila ozbiljna sprava. Išao je nešto brže i pojavio se famozni 3K. On nije imao više pedale, jer pazite, vi vrtite pedale naprijed i kad hoćete da ga upalite, pedale unazad okrenete i on se palio. 3K je imao kurvu, bio je zbilje, međutim, taj sic kao bicikla je bio odvratan. I naravno, krajem 80. početkom 81. izlazi famozni automatik 3M. On je, za razliku od ovog, imao mali kilometar sat do 60 na sat, što je bilo kao fetiš neki, i imao je sic za dve osobe. Nije kao APM velik, bio je malo manji. I tu kreće ekspanzija. Dotle APM bio neprikosnoven, počinju da ga kupuju devojčice. Mnoge. Zoljica, automatik, to želimo. Klinci u nenormalnom broju. Taj motor je bio dosta jeftin, dobar za održavanje, nije se nešto ni kvario. Dvoje moglo da sedne. Znači, od sveg što vam je trebalo, trebalo sam zadnju fuzasteri i to je to. Negdje je policija to tolerisala, negdje ne. Doživljava ekspanziju i tu kreće ta priča. Ali ipak, svi te zoljice što su došle na trke, nijedan nije došao sa tim sicom od bicikla. Svi su došli sa takozvanim banana sicom, tim kratkim za kao dve osobe. Mislim, dve mršave osobe, jedan debeli ako sedne. To je to. I ovaj, stvarno kreće popularnost da je automatiku počela da prodaja skače strašno u odnosu na APN. Jer APN i dalje je bio četar brzine. Treba reći da vi kad kupite novu zolju, novu automatik, ja mislim da smo jedno 50 puta to probali. Kad se razrade, zoljica je brža. Znači, zoljica je mogla da ide 50, čak i da pređe. APN, kad ga najbolje razradiš, on je jedva išao 45, 50, možda ne zbrdo. I onda ste vi morali to seci auspuh prenos, što kod zolje nije moralo ništa. Ti jednostavno, to je za njega bila dovoljna brzina. Ono što je privlačilo pažnju u celoj priči je bio Vuk Tomanović u stvari. Vuk Tomanović, na neki način legenda beogradskog motociklizma, jugoslovenskog. Vuk je imao neku svoju harizmu, bio je prilično jasan. Objašnjavao je momcima, njima je to bila čast da jedan Vuk Tomanović dođe i njima objasni to. Treba reći da sam ja kao neki mali klinac 77. i 78. išao u Vršac da gledam Vuka Tomanovića na prvenstvu Srbije u trke. I to ujutro autobusom u 6:10, pa stignemo do 9 u Vršac, krenu trenizi i tako. Ne ja, pun bus klinaca. Kogod je vozio motor malo brže, jako malo je bilo da neko ima motor samo da bi ga imao. Svi su se to nalazili, vozali Beograd, vamo tamo. I podrazumevalo se ako je trka u Beogradu, ako je u Kikindi, ako je u Vršcu, ako je u Novom Sadu, da svi koji voze motor dođu na trku. Jednostavno dođu da gledaju tu trku, da nam se nađu, da budu tu. Tako da ta trka automatika, mogu reći, ja sad ne mogu da se setim gledalaca koliko je bilo, bilo je dosta. Pogotovo ako se desi neki pad, povreda. Šta ti to treba u životu? Mislim, tako, kao i sve trke. Prilike su tako neki komentari. Ljudima kažeš kao idemo trkamo sa automaticima, ajde dođi da vidiš kako to izgleda. Oni svi misle ono kao mi smo stavili neki cegir i idemo na pijacu. Često sam čuo da mi to previše ozbiljno shvatam. Šta se ložite, vozite male motoriće? Ja, to su zoljice, znaš, to je sporo, šta to, ne možeš ni da padneš, ne možeš ništa. Burazer moj, na primjer, te godine kad je bio direktan prenos na sport klubu, je video to na TV-u, upalio auto i došao u Beograd.
zato što je on to video, tu gomila motora se vrti i nije mogao da gleda na TV-u, nego je došao, posle 45 minuta je došao da gleda trku. Tu su transparenti, klinci, veš im nije idol, ne znam, Messi, Ronaldo, futbaleri, nego veš one, šone, šone, pišu mi, šalju klipove. Smešno voziš na malim mopedima, na automaticima, ali je to totalno drugačija dimenzija kad ti sedneš. Mislim, trkanje je trkanje, kao što je, mislim da je Vukašin Bajić u jednom intervjuu rekao da je jednostavno trkanje je trkanje. Isti je osjećaj i želja za pobedom i kad voziš moped i kad voziš hiljadarku. Mopedi, potrebno to frizirani mopedi, ti gledaš i kada staje u Kosovi, ljudi, ono trkačke mašine, ozbiljno trkanje. Otac je bio uz nas, on nam je bio desna ruka, ono, u nabavci delova, svega, znači ono sa glinericom je prošarovao ono, po svim boksovima. Bilo je mnogo zanimljivo te prve i druge sezone kada je bilo mnogo publike, pa je baš bilo i ovacije tokom preticanja, padova, pa baš je bila atmosfera na svetskom nivou. Daješ brdo para na nešto što ne donosi ti niti zaradu, niti neko zadovoljstvo. U stvari, nama je to donosilo jako, jako veliko zadovoljstvo, samo što to ljudi nisu shvatali. Da bi kasnije ti isti ljudi dolazili na trke, gledali i komentarisali kako je to neki naš mali MotoGP. Bez znanja da će mec nastati, sam počeo da pravim neki skuter za stazu, da imam rekreativno, čisto da se provozam. Bio sam na moru, sećam se, i video sam da je objavljeno na trkama RS, da će biti prva eksperimentalna trka. Ono, počelo neke priče, ima neke trke automatika, tu drugar kaže priče, jer kaj da idemo da vidimo. Ja kad sam otišao stazu, ono vidio 30 ekipa na stazi, to je bilo ono, već kupujem motor, sređujemo, nameštamo i ulazimo u celu priču i tako je se i zarazio. I... sve je besplatno, treba samo da voziš. I evo dve godine kasnije, niti je besplatno, niti samo voziš, me ruke su mi masne uvek, ono da lakat. Organizuje se kao neki endurance skup, kao šta misliš ti o tome? Dobro, šta se vozi? Ali sve onako sa dozom rezerve me Peter nije nio sigurno da bi pristao. I rekao, daj priče šta, kako? Kao to i to, voze se Tomos i ovo, ono, i ono, koji stopa, da, i kao, stvarno, pa kao nešto, kao, no, rekao, dobro, ne, uopšte ne dolazimo, kad krećemo, daj odmah, rasturaj šraf i šta, kad treba. Ajde, to sad je krenulo ono jedno za drugim i uvuklo me malo, pa me uvuklo malo više i onda kad je već počelo onako ozbiljno da me vuče i povlači, tu smo rekli malo da je dosta. Znaš, prevazišli smo taj nivo entuzijazma i počelo, znaš, ono, postalo je obsesija, znaš, kad ne mogu da spavamo ono, u fuzonu, da će nam se raspao motor, a što se raspao, šta je ovo, šta je ono. Gledao sam kako u Holandiji voze trke mopedima. To je tamo poprilično popularno, ono, voze čak na Asenu, koja je MotoGP staza, odnosno na karting stazi na Asenu. Gledao, posmatrao, onda sam ideju predočio nekim ljudima koje poznajem, međutim koji nisu iz moto sveta i oni su se napalili na sve to, ali kroz zezanje. I ja napišem na sajtu Trkjera, tada popularnom sajtu, napišem da bi postojala mogućnost sljedeće godine da se drže takve neke trke. Popularnost je bila velika, međutim ja sam ušao u neke privatne poslove i sve to zamrlo. 2017. mene, moj prijatelj Bane Afrikanac, krene da stiska, ajde organizuj te trke, organizuj. Negde sredinom jula ja dogovorim Adu Huju, odazvalo se, čini mi se, 17 timova na trci, bez pravilnika,
bez uslova, bez hitne pomoći, bez merilaca vremena, sa nekoliko sudija. Jednostavno, staza, motori, vozači, ja mislim, ako me sećanje ne vara, pet sudija sve zajedno sa meriocima, sa, odnosno, dve devojke koje su vukle takozvanu zmiju, odnosno crte kada bi koji startni broj prošao kroz cilj. Prva trka kao razbacana banda. Ne znaš ko gde ide, ko gde uleđe, gde je izlaz, gde je ulaz u boks. Krugovi su brojali, ono, udarale recke. I to je isto imalo neku svoju draž i nešto ono, nezaboravno iskustvo. Nezaboravno početak za sve. Iako je bilo sve neorganizovano i svi kao ono puni želje, svi su imali i volje i želje i nikom ništa nije smetalo. Na tu trku smo izašli sa puhom 73. godište. Skinuli smo ga bukvalno sa tavana i ono za 26 sata uradili kompletnu, ono, generalnu. Naš neki prijatelj, tu drugar iz Kraljeva, inače, pozajmili su nekog automatika od nekog komši, vozili su trku, ovaj, tu nezvaničnu, i onda je on došao da nam priča kao, znate kako je dobro, zezanje, ovo, ono, idemo da probamo. I mi tu kao nešto krenemo da pravimo. Prvo, kažemo, šta da pravimo, Tomos, brate, nikad to nismo radili, nikad ništa nismo probali oko toga. I neko dođe na ideju da probamo tog poštarskog Foxa, kao da je to neka bolja varijanta. I tako je nastao open klasa. Čimo sam šlifa, pošto sam, kao poštar 17 godina granjao te motoriće po kraju. I ljudi su, kad su čuli da postoji tak neki trk, rekli, ti si za to, idi prijavi se, već sam se prijavio. E, ali cirkus, cirkus na toj prvoj trci je zapravo bilo dobro. Ja od tada nisam znala ni šta me očekuje. Ja sam došla, ja sam rekla, Igore, ja ću doći svakako šta god daje, kako god daje. I ja sam to sa nekoj svojoj glavi nešto sam smislila, spremila. Ništa nije bilo tako kako sam ja spremila, ali je bilo fenomenalno, stvarno je bilo dobro. Mi smo te 2018. godine na prvoj trci zamislili da to bude mali GP. Moj prijatelj Aleksandar Veliki, koji je prenosio, odnosno bio komentator na toj trci to veče, on je tako nazvao je trku kao MotoGP za siromašne. Meni je to bio šok što radi 4 sata noć, pa onda ja gledam šta radi sad ovaj izleđe, popravlja motor, uleće sledeći. Svi ljudi koji voze trke, koji se bave time godinama, jednostavno su došli i želeli da učestvuju na toj trci. Sa nama je Boris Dimitrijevski. U poslednjem momentu se sklopili motor, krenuli se sa 30. mesta, sada ste 12. Kakvi su utisci? Pa, bukvalno u poslednjim sekundama smo sklopili motor, vozili smo maltene bez treninga, startovali sa 30. mesta, već u drugom krugu smo se izborili nekako do 12. pozicije i evo, držimo se sad, vidjet ćemo kako će biti do samog kraja. Nadamo se dobrim rezultatima. Pa ne, ali dobrom rezultatu. A, atmosfera je fenomenalna, ovo je prvi put da učestvuješ ili... Ne, cijelu prošlu godinu sam vozio, stvarno je super, čak šta više, dosta novih motora, dosta novih vozača, ide na bolje. Pa s obzirom da ste 30. mesta na 12. Pa, godine iskustva. Svaka čast i hvala, još jedan mi čestitam. Hvala vama. Nije mene bilo teško ubediti, bilo je možda 5 sati popodne. Kažu mi, za 2 sata smo u Novom Sadu, da se nađemo u kafiću, da se dogovorimo. Ajde, ko šta ima od delova, ako ja imam jednu zoljicu ovako normalnu za put, ako možemo to da prepravimo, da iskoristimo za trke, eto ja dajem to, vi neke pare dodajte i napravićemo za prvu trku. I tako je bilo, eto. Na prvoj trci smo se pojavili s tom zoljicom. Inače, to su momci koji nikad motor pre toga nisu vozili, možda su nekad seli na dedinog Japenca i to je to. Pripremili neki Tomos, što kaže on isto, iz satavana je skinut. Skupili smo delove gde smo šta našli. Zamišljeno je da bude kao mali MotoGP. Osmišljen je parking, pozicije za gledalce, pozicije za publiku, pozicije za hitnu pomoć, punktovi za prodaju pića, sve živo. Prvo bih rekao da je početno bez mog znanja. Prvu trku, ono, početnu, je odvozao bez mog znanja. I drugu su probali i onda sam ja vidio da đavo odnu šalu, onda sam bolje da sam tu s njim. Priključio sam se i od onda je to bilo malo ozbiljnije i počeli su da se nižu rezultate. Bolje pitanje bi bilo šta bi mama.
fascinantan da mene zovu, ja sam u boksu i mene zovu ljudi kao, brate, nemamo gde da parkiramo ovde, ono, razumeš, idemo peške, jer ako ljudi ne znam šta drugo da vam kažem, mislim, meni je drago, ali ono, i stvarno, posećenost toga, tada, mislim, i sada, ali tada, u tom prvom momentu, je bilo nešto što je napravilo iskreno ozbiljan bum na automoto sceni u tom trenutku, gde su ono, sve oči u tom trenutku bilo uprte u nas, realno. Sad je odmah startovalo ozbiljnije. Znači, odmah je startovalo ozbiljnije i veoma malo je takozvanih amatera početnika došlo. Znači, u odnosu na ono vreme, pazite, Žika Hidrogen, koji je već bio trkač, i ja, mi smo iznimka. Srećko Pendić tada kao trkač koji je nešto te krenuo, Čubra iskusni, nismo se mi odmah priključili. To je prvo bilo zamišljeno za decu, za klince, Vuka autoritet da svi dođu i... Znam da je bila blokirana ulica Višnjička od početka skroz do Mirjevskog bulevara, znam da je prilaz Arihovi bio skroz blokiran, znam da se tražio parking više i da je... Nisu bili tako što bi rekli ni utopijani motori. Sada je priča odmah krenula žestoko. Možete vidjeti na slikama. Tad su vozili u farmericama i u jaknama. Ja sam vozio preko pantalona i majice na kratke rukave kišni kombinezon za motocikl. Veoma je lepo bilo vidjeti Hercigonju i Vladu Popa i Bajića i Prokina iz Renjene gomila njih i gomila klinaca. Taj miks daje dobitnu kombinaciju. Jer vi uvek možete da učite od boljeg, nikad od lošijeg. Moped Endurance Cup probudio je veliko interesovanje i to ne samo u Srbiji. Zato sa nama prvak Slovenije Karim Babić. Zdravo Karime. Dobro veče. Prvo da popričamo o tome kako si prvak Slovenije. Pa to je već davno bilo. To je bilo 90-ih godina u Superbajku i kasnije sam vozio i te neke trke svjetskog i evropskog prvenstva. Upravo spomenemo si vozio svjetski Superbajk. Da, svjetski Superbajk 93. godine i onda malo kasnije još tri AMA prvenstva u Daytoni, pa neka evropska prvenstva. I ono, to je nekako završilo, sad je ovo malo zabave. Sada si stigao u srpsku prestonicu, kakvi su utisci? Ovde su fenomenalni utisci, uvijek je jako lijepo, zanimljivo. Svaka čast organizatoru. Mi smo bili već prošle godine pozvani. Ja sam slučajno upao u jedan tim. Pozvao me Vlado Popović, koji je isto tako prvak Srbije u Superbajku i bili smo prvaci. Da, ove godine ne znam da li ćemo biti, jaka je konkurencija, nismo baš toliko se spremali jer smo to uzeli za zabavu, a za zabava je uvijek takva i trke i tako. Kako je prošla tvoja sesija? Mislite večeras? Večeras u prvom vožnje ja sam završio u petoj poziciji, pa ali sad se još nastavlja, između je počela malo kiša, bilo je padova, tako da vidit ćemo kako će se. Koliko je teško voziti sa istim gumama i po kiši? S obzirom da je to mala kubikaža, nije takav problem. Gume jako izdrže jer se ne troše, tako da je sve skupa jeftino i jako ugodno. U svakom slučaju pobedu očekujete ili barem se nadate? Pa uvijek se nadamo, ali znali smo već u startu da su neki timovi baš sredili motore, mi smo ostali na onoj prošlogodišnjoj verziji. Ali svaka čast, treba će se potruditi. Pozdrav za Sloveniju. Hvala. I da se vidimo na sljedeći trci. Svakako, hvala. Pa sad već predstavlja neku tradiciju. U početku je to bilo nešto ono, neka i zabava i razonoda i ne znam ni ja, svašta nešto. Beg u nešto, znaš, beg od ludila u nešto luđe u stvari. Prvo i osnovno jednu sjajnu ideju. Pa jednu kao veliku familiju. Gde smo svi sa istim ciljem i razlogom i gde se svi međusobno razumemo bez mnogo razgovora. Pa za mene predstavlja prvenstveno užitak, neki dečački san što sam od uvek hteo da vozim moto trke. Slobodno izvor znanja, pošto sam kroz, mislim, pazi, ošurio sam se na 50 kubika koliko oni na jednom motore vozim ceo svoj život, ali naučio sam dosta gledajući momke oko sebe. Dobro druženje, pre svega. Sloboda koju imaš tamo, ne razmišljaš o nikakvim problemima, o nekim životnim. Međusobno da se družimo i da se vozimo, da se takmičimo, da vidimo ko je bolji, ko na neki zdrav način sportski, pre svega fair play. Što mislim da retko gde može da se sretne, da se suparnici pomažu, iako su, znaš... Pre stavljanja te kacige na glavu i pre
svega što se dešava usled starta te trke, meni taj miris do taktola kada izlazim na stazu i oko staze, recimo na Huji, ono, naš, došli smo, nismo se još, tek smo izašli iz kola, već onako taj neki oblak, sa gorelog ulja, naježio sam se malkice. Baš ono, mislim ću napraviti malo sranje, brate, ja se rastružiti koga, ali, čekaj, odstane. Mislio sam da će to biti neko veliko suparništvo, natjecanje, međutim, krenuo sam pogrešio. To je u stvari onako jedno jako dobar osjećaj druženja i čak što više deljenja informacija, usavršavanje. Jer svi mi smo zajedno počeli i zajedno smo se susretali susretali se istim problemima, dešavali su nam se isti kvarovi, tako da smo tu nekako se zajedno prebrodili. Tu su se stvorilo i drugarstvo. Verujem da nadolazeće generacije, ako se to sve bude nastavilo i to, da neće imati doživlje kao što smo mi imali. Biće pripremljeni već na to i neće to biti ista priča. Pa naš motor nije pravljen da bude lep prvenstveno, nego da bude brz. Znači, u prvom planu je da motor bude funkcionalan i brz i da s njim može da se završi trka bez pehova. A sad to što mi imamo sedište drugačije boje, što imamo nazad šipku koja je ružna, koja mogu da uhvatim i da stavim motor na štender, to je nešto drugo što neki jednostavno ne razumeju, ali meni to odgovara i motor je jednostavno brz, funkcionalan, sve radi na stazi kako treba, što nije lep, to je neka druga već priča. O MotoGP za siromašne, pa ne mogu, ja sam malo subjektivna jer ja moram da hvalim Mets, prvenstveno zato što je toliko dobro napravljeno sve, a sa toliko malo i financija i mogućnosti i svega i ne mogu da poredim sa MotoGP šampionatom nikako, ali mi je mnogo draži i zbog ekipe i zbog atmosfere i zbog svega. S jedne strane imate ljude koji su došli da popravljaju motore, spremaju se za trku, s druge strane imate momke koji roštilj peku, da, gdje sam ja bila glavna, da se razumemo. Možda jedan od najlepših, najzanimljivih, najuzbudljivijih osjećaja trenutaka je taj kad se desi neki kvar ili kad je samo promjena vozača u toku trke. Kad čekaš da si ispališ na taj motor, da. Je ono, svaka sekunda je bitna, gledaš, pitaš ko je prvi, da li nas neko stiže ili ne. I taj moment kad sedneš na motor da si ispališ iz boksa, mislim da je to najzanimljivije u cijeloj toj trci. Pa da, mi smo imali jedan pek pred prethodne trke da nas je motor jednostavno zapalio. Da sam ja morao da trčim po prvu stvar koja je ličila na ćebe ili šta je bilo neka stara jakna da ugasi motor koji je bukvalno bio na sred dvorišta u plamenu. Šampionski motor gori, ja ne mogu da ga ugasim. Tada su se dešavali kvarovi, odleteo rezervoar 20 metara dalje, iskrivi šporman, pukne ručka, pa smo vezivali imbus sedmicu umjesto kočnice. Trka samo što nije počela, znači treba se voze kvalifikacije, jedva smo stigli na tehnički. Ulazi Aca tamo tu u boks, ono još par metara, bilo dogura motor. Ja uotim za magnet, ništa, znači okreće se kao da nije povezan sa motorom. Samo su ovako pogledali, ako pukla radilica. Treba se voze trka, kreću kvalifikacijni treninzi. Šta ćemo, nema niko radilicu. Zrenjanici su imali, ali nisu poneli. Rovare tamo po boksu, nema. Šta ćemo, nema niko. Javlja se Cane, naš dobar prijatelj. Kaže, imam ja radilicu, ali kući. I ne može da krene kući dok se ne završi tehnički. Ajde, dobro, nemamo šta. Cane seda na skuter, donosi celu mašinu, znači čak nije radilica posebno, nego cijela mašina već spakovana za trke.
rasklapa Jaco mašinu, ja ću da rasklapam našu, vadimo radilicu, pakujemo, gotovo, gori. Spakujemo radilicu, ne možemo da okrenemo, neće da okrene krug. Shvatamo da je klipnjača deblja da udara u blok. Skidaj cilindar vamo tamo, brusi bijaksom na licu mesta. Spakujemo motor, ma minut pre trke, startujemo zadnji i uspevamo da završimo drugi. Eto, to je neka bila najveća anegdota iz boksa, gde je bilo frka, trka u zadnji čas, bukvalno. Poveli trku, izuzetno brz motor bio, do, ne znam, nekog možda 20. minuta ili tako nešto, kad nam puca guma. I sve, ono, razočarani, izlazimo u boks kao da probamo da se snađemo, nekako da napravimo. Naravno, pojavljao se tu iz njihovog tima mehaničar Živa, on nam kao kaže, ljudi, vozite Foxa, to ne nosi uopšte unutrašnju gumu, vi imate unutrašnje gume, zbog čega to imate? Mi nismo ni znali kad smo kupili motor od pošte da naši poštari nisu hteli da plaćaju tubele s gume, pa su stavljali unutrašnje. Nakon dva, čini mi se, izlaska u boks zbog kvarova, vraćamo se i nekako poziciju po poziciju, dolazimo do četvrtog mesta i sad borimo se za treće, gde u nekom momentu direktan rival za to treće mesto pada ispred mene, krug i po pred kraj, i posle mi kolege prepričavaju scenu gde oni u tom momentu već skaču kao to je to, treći smo najzad, ono smo nešto uradili, da bi meni pola kruga pred kraj nestalo gore u rezervoaru i stajemo i kao ništa od toga ipak. Nakon dva, čini mi se, izlaska u boks zbog kvarova, vraćamo se i nekako poziciju po poziciju, dolazimo do četvrtog mesta i sad borimo se za treće, gde u nekom momentu direktan rival za to treće mesto pada ispred mene, krug i po pred kraj, i posle mi kolege prepričavaju scenu gde oni u tom momentu već skaču kao to je to, treći smo najzad, ono smo nešto uradili, da bi meni pola kruga pred kraj nestalo gore u rezervoaru i stajemo i kao ništa od toga ipak. Premio sam se isto kao za MotoGP, ali malkice drugačije. Zašto? Zato što ti imaš situaciju u kojoj nećeš baš nužno imati sve podatke, nećeš imati biografije, ne znači da ćeš nužno biti upoznat sa većinom tih vozača. Čak i u Moto3 kategoriji ti njih pratiš kroz niže kategorije. Sad, ne pratim toliko domaći šampionat, nije ni da je toliko aktivan, to je problematično iz perspektive prikupljanja podataka ako nisi stalno na stazi. I onda živa enciklopedija što se tiče domaćeg sporta, to jest ti, tvoj telefon, WhatsApp, to je bilo prvo. I drugo, kada si mi rekao, ej, bit će live timing, kako god bit će live timing, rekao, okej, ovo sada već omogućava neke stvari, i onda spisak svih takmičara, i onda učiš da pročitaš brojeve, ako nekako možeš da vidiš, i onda gledaš ko ima koju kacigu, ko ima koju motocikl, ali priprema je bila manje više uživo, kada je već krenulo, pa onda gledaš da što brže pokupiš ko je šta, ko je kakav, i da budemo realni, sufliranje tvoje. Koji se s ovom doneo Moped Endurance Cup u 2017. i nastavlja se i u 2018. Na programu prva trka u kalendaru sa nama Nikola Lukić. Ćao Nikola. Ćao, dobroveče. Kakvi su utisci? Da li si očekivao ovako veliki odziv i sjajnu atmosferu? Očekivali smo zato što je sve odlično organizovano, sve ide kako treba, za sad je sve odlično. Odezanje su prvi treninzi, kako si prošao? Prošli smo odlično, išli smo dobro, imamo treće startno vreme, imali smo malo pehova, svaki od tri vozača je pao po jedan put, ali na sreću s motorom ništa nije bilo, svi su u redu i odlično idemo, zadovoljni smo. Spremamo se za nove okršaje na stazi koji će svakako biti fantastični s obzirom na veliki broj prijavljenih timova, kakva su tvoje očekivanja?
očekivanja su odlična, oziv je sve veći. Nažalost, što staze ne mogu da prime više takmičara, da svi možemo da učestvujemo, nego neki, nažalost, moraju da, bukvalno rečeno, otpadnu da bi, eto. Da li ste spremni za pobedu? Potrudit ćemo se, konkurencija je jaka ispred nas, ali idemo na pobedu. Hvala ti Nikola i srećno. Hvala, čao. Još malo do prve trke u kalendaru, Endurance smo opet kupa sa nama Vukašin Bajić koji je ostvario prvo vrijeme na treninzima. Ćao Vukašine. Ćao, ćao. Kakvi su utisci? Utisci su više nego dobri, odlična organizacija, puno takmičara što je jako bitno za razvoj motosporta, tako da sve najbolje. Prvo vrijeme i sada je vrijeme za pobedu. Nadam se da ćemo svi, što se kaže, proći čitavi kroz cilj, da će sve biti kako treba, ako motor posluži, nema razloga da ne ostanemo na toj poziciji. Hvala ti Vukašine i sreće. Hvala. Sa nama je vicešampion Južnoafričke republike Marko Stošić. Ćao Marko. Ćao, pozdrav svima. Kakvi su ti utisci pred ovu trku koja sledi? Mogu kažem mnogo lepo. Ovo je počeo čisto kao zajebancije, zezanje neko. Otvorio se u ozbiljno takmičenje i stvarno ti kažem, ja sam oduševljen. Da li pravio paralelu između trka koje si do sada vozio i ove koje sledi? Ja sam vozio moto trke sa R6 Yamaha i to sad sa 600 kubika na 50 kubika je malo drugačije. Atmosfera je drugačija, ali stvarno neočekivano i oduševljen sam i stvarno hvala svima koji su došli. Ovo je stvarno fenomenalno događaj i mnogo lepo voziti ove male motore. Prošli su treninzi, kako si ti prošao? Više šafimo nego što vozimo, ali opet to je deo sporta, to je opet kažem zezanje neko koje smo stvorili i stvarno super i mnogo mi sviđa, mnogo lepo, mnogo je lipa ekipa, mnogo lepa atmosfera, prave ljudi, tako da oduševljen sam skroz i nema šta da kažem, stvarno sve super ide. Ja si spreman za pobedu? Naravno, nadamo se sve najbolje. Hvala ti Marko i srećno. Hvala puno. Ada Huja, karting centar, domaćin je prve trke. Sve ostalo možete otpratiti na Moped Endurance Coupe sajtu sa kalendarima i najavama za ostalih pet trka u toku sezone 2018. Od ove godine Ipon je glavni sponsor. Pozdravljamo naše drugare iz Ipona. DJ, jel može malo muzika samo da se... Još 5 minuta do početka trke. Vozači, puno sreće vam želimo. Molim vas jedan aplauz za sve ove momke. 4 sata će sada da vrte po stazi. Neko je rekao,
ovo je naš mali MotoGP, mi iz društva govorimo, ovo je GP za siromašne. Sve u svemu, poenta je ista, 4 sata uživanja na Adihu i pon moped Endurance Cup, samo što nije počeo. Iftikar. Noć pre trku u 12 sati, imali go ramp, bez mašine, bez ičega, sve bilo u posljednjeg šapića. Sve je stalo u kutije rastavljeno. Ram je tek stigao sa plastificiranja i šrafili smo ga do 7 ujutru. Pola 7 smo završili sve i štelovanje, u pola 6 nam je izleteo komšija pa je hteo da te gađa čim. Čekićem. Smo onda išli na masan burek da nadoknadimo sve izgubljene kalorije koje će biti potrebne za već taj dan. I u toku tog svog šrafljanja bili smo spremni da odustanemo. Pre početak trke sve ekipe šrafe, štelo i motore, a nas trojica, moji saborci iz ekipe Ivan i Igor, mi sedimo zavaljeni i kao, sve super. I prolazi Cane koji u to vrijeme bio tehnička komisija i pita kao šta vi, ono kao sve okej za trku. Kao da, naravno. I trka kreće i posle 15 minuta nama crkava paljenje. I naravno, ono kao izlazimo napolje i tad smo naučili lekciju, onako baš dobro. Plus nismo imali ni trećeg vozača. Da. Tad je bilo obavezno, on je odustao, bio je obavezan treći vozač. Gde smo našli? I ostali smo sami. I onda rekao, ajde, nekog ćemo naći samo da uleti na par minuta da odvozi, da bismo ispoštovali pravilno. Pravilno, da. I tako demoralisani, snužđeni, odemo na stazu, niko bolje za životom nema, ne za trkanje.
ajde pa šta bude, bude, vozimo. Da. Vozimo, da. Najbolji plasman nam je do tad bio, ne znam, peto ili sedmo mesto na Adahu i kreće trka, kiš normalno startuje. Ne, trening su bili kvalifikacije. Da, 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 kvalifika... na trenu kvalifikacijama isto ono, ajde idemo, vozimo, op, prvo vreme, op, mi krećemo tu, gdje smo drugi, ne, koji ne, smo? Ne, ne, prvo vreme ja, prvo, ti si imao prvo ili... Tako nešto. Prvo ili drugo. I treći taj vozač nam je imao neku osmu. I tu malo dok se sve to sabere, startovali smo... Drugi ili treći, tako nešto. Stvarno, ono što je baš posebno kada je Mec u pitanju je što se sve dešava stvarno na licu mesta. I koliko god da se pripremiš, uvek ima neka situacija, uvek ima neko iznenađenje. Stvarno, ove, kako se zove, nema tu... To je samo improvizacija čista. I to je ono što mu daje posebnu čar. Easter egg, nije easter egg. To je istina. To se desi u tom momentu kao... To je bilo planirano. To je bilo planirano, tako je. Sa nama Nisić Nenad, kako je prošla prva sesija, došlo je do smene, došlo je do pada? Pa došlo je do pada, pukla nam je sajla, to smo rešili, nastavili smo, imamo za ostatka onako poprilično krugova, pokušavamo da nadoknadimo to, za nas vozi Dalibor Miletić, pa daćemo sve od sebe. Kakvi su utisci? Atmosfera je nevjerovatna, odaziv je sjajan. Pa odlično, već smo vozili ovo, tako da... To je to, baš je dobra atmosfera i... Dalibor je preuzeo, kolike su šanse da stignete? Pa, teške, ali daćemo sve od sebe. Srećno. E, hvala ti. Ćao. Počela je trka, ja sam pritrčao kako se ono trčim ka motorima. Da, ja sam uzeo motor od njega, znači nisam ni seo na motor, nego sam uzeo i počeo da trčim s motorom. I sada sam skočio, pošto je bilo onako lepo, i rukom povukao i upalio ga. I u prvu krivinu u kuli, odmah sam tu ušao prvi, do nje sam onako i dogurao, pošto bilo je puno motora. E sad, da se na sve to doda, da niko od nas ništa nije očekivao, ni blizu da će se desiti kao što se desi. Da, i kiš poveo trku, pravi razliku, pravi razliku. I sad, posle nekih 15-20 minuta vožnje, kiš je napravio neku dobru razliku od, da kažemo, desetak sekundi. Ali on upire i dalje. Kao da mu je neko... Ovo nikada nismo nikome ispričali. Imali smo problem sa svetlom prednjim. I on ganja. Prednje svetlo, a imali smo auspuh onaj bez prigušivača, bez... Drao se. Ne čuješ misli. Ne čuješ svoje misli. Ali je poenta što ne čuješ ni dalje neko iza. A to svetlo baca nekako na točak i uvek neka senka... Tu je neko, i uvek izbacuješ neko ko... I uvek na ulazu krivinu uvek izbaciš koleno, sad će da ti dođe. Ja sam se sat vremena trkao sam sa sobim. Jer kad se okrenim i pogledam, ako nekog imam iza, ja padnem. Znači, odmah tenzija i padam. Ma, neće se okrenem, neće da popustim i gas. Posle sat, i posle sat vremena oni meni ovako... Ja se okrenem nazad. Pokazujemo naša razdaljina velika. Nema nikog iza, brate, ja sam, znaš, ono... ...2018. četvrta trka u Nadahui. Naš timski kolega Bajić, koji je poznat o tome, nemoj da se naljutiš po kašnjenju. Kasnije je naravno na kvalifikacije i bukvalno je dečko stigao u minuti i izašao iz kola u kombinezonu, spreman sa kacigom i seo na motor i naravno odvozao kvalifikacije. Tu trku smo pobedili, tako da... Na kraju sve bilo kako treba. Prva ona probna trka, pa je posle toga bila najava na Pinku za ceo kup, gde je bio kadar gde se jako trljam, kako se, pa je najveća anegdota toga bila da kada se kotrljam se na nacionalnoj frekvenciji. Uvek, posle 3 sata i 15 minuta smo morali da očekujemo kvar i bili smo jako spremni na to gde je naš mehaničar Živa jako trenirao u zameni kvačila i paljenje. Znači, s tim smo imali jako veliki problem. Koliko je bio učestao kvar da se kvarilo znači, na početku na i češće, mnogo češće. Da, 3 sata i 15 minuta. Što je morao do toga da živa promjeni, za koliko beše? 46 sekundi smo morali, to smo već počeli da treniramo privatno kući, sa sve pripremljenim alatima, sve, za 46 sekundi da zameni paljenje. I nije imao kod...
Tako da sam ja silom prilika stavio kacigu, obuku tuć kombinezon i krenuo u trku da vozim. Ovo, već na prvoj krivini mi se desilo da je kaciga bila velika i da mi je pao vizir i se prekočio. Na prvom kočenju kad sam stisnuo košnice, pala mi je kaciga prekočio, tako da sam prvi krug imao veću borbu sa kacigom nego sa motorom i sa trkom uopšte, tako da to mi je nekako ostalo. Ja ovako lepo najavljujem sada momka koji treba da kaže kako se on sad osjeća posle trke, ne znam ja šta je već bilo pitanje, i on me ovako gleda i kreće neka buka u pozadini i čovjek mi samo izleti. I ja kao, e pa dobro, to smo kao i očekivali, kao vidimo se kasnije. Sudio. Sudio. Sa nama je medenica Oleg, zdravo Oleg. Ćao, ćao, dobro večer svima. Kako je prošla tvoja sesija? Pa solidno, nisam imao, dobar sam imao tempo, nisam imao nekih problema ozbiljnih, tako da sam zadovoljan. Bilo je dosta padova, vi ste dobro prošli? Da, za sada da, kolege iz tima su malo nastradale, ali ja sam imao za sada sreće. Vidjet ćemo ako nas vreme posluži da ne pada kiša, bit će super. Može, bilo malo teško da ispratimo, opa. Gori su, ovog ne čuje se ništa, ali ovdje mi sagovornik, ali popravljamo motore, tako da ništa se ne čuje, javljamo se malo kasnije. Glavni razlog zašto sam se ja ubrzo na stazi je to što moj mehaničar uglavnom uvek zaboravi da dotegne kočnice. I samim s tim, kad dolazi krivina, nema tu kasno kočenje, meni od samog početka počinje kasno kočenje i uvek moram da se snalazim kako ću da prođem, ali uvek prođem, tako da. Mi smo se usporili kad smo stavili diskove, pošto smo previše počeli da kočemo, posebno moje drugare iz ekipe. Ali u svakom slučaju Mukica je radila pun gas sva 4 sata, nismo gasili motor. I kada smo završili, karburator je samo spao. Znači, kad smo gasili motor, karburator je samo spao, on se držao na ne znam, na tom onom sili usisnog vazduha. Mi se evo već 5 godina družimo. Prvo je zamišljeno tih 4 sata kao timska vožnja, znači potrebno je bilo 3 vozača, mehaničar, neki su čak imali nekog menadžera u timu, znači u svakom timu je bilo barem po 4-5 članova. Kad se sabere 30 timova, to je po 150-200 ljudi na stazi i to je jedno jako lepo druženje. I stvarno sam uživala s svim tim ljudima. Pa vidi gdje sedimo, snimate dokumentarac. Ja. Tako je. Mislim da to dovoljno govori o tome šta se desi. A nekako ti djeluje već da će biti delić istorije, ali možda nisi ni svjesna kakav delić istorije će to da bude. I svaka čast tvorcu ove ideje da se oživi ponovo nešto što je bilo i ranije. Ja mogu samo da se zahvalim članovima mog tima, Aleksandar Voštinić, Urošu Živković, zato što smo to uspeli da iskombinujemo sve i da se lepo vozimo i družimo ovih godina i da upoznamo ovakve ljude kao što su danas ovdje, da eto, neka drugarstvo za ceo život i prijateljstvo. To je to. Ja bih se zahvalio svim učesnicima i pogotovo mom timu na izdržljivosti, na savladavanju svih prepreka. I ovom prilikom želim da se zahvalim, tako reći, za zajedničke napore drugarima iz ekipe, Ivanu i Igoru, pošto smo svašta prošli i noćima i danima šrafljenja i sečenja i brušenja i varenja i svega i svačega. Samo zahvalio mom prijatelju velikom, Milošu Spasoviću Truhaču, za veliku pomoć i bez njega ne bi to bilo ovako. I pre svega sve pohvale za inicijativu. To je onako, mislim, baš veliki aplauz i nizak naklon. Jedno što bih hteo neku poruku da pošaljem tim ljudima što se uzikaju da dođu na stazu, da se probaju. Ali jedna bitna stvar, bio je vrlo iskreno bilo. To je najvažnije. I to je ono što se videlo. Nije to pitanje da li grešiš ili ne, nema grešaka. Samo je bitno da je iskreno, da su ljudi dali sve od sebe. Taj naš, nazovimo tako, cirkus, mali cirkus, u početku je bilo, delovalo je neozbiljno. Motori nisu bili brzi, vešanja su bila loša, padalo se, kvarovi su bili, to nemoguće. Znači, pola vozača ne završi trku. Međutim, usavršavali smo se vremenom. I oni najuporniji su bili najuspešniji. To je taj neki izazov i to je ta neka draž u svemu tome.
da od nečeg što misliš da je nemoguće stvoriš moguće. Bukvalno smo postali porodica, što je možda i najvažnije. Nemam šta da dodam, samo ga organizuj ponovno. Vratio bi se. To je to. Uvek bih preporučio svoj deci koji žele da probaju da voze brzo, da bilo kako hoće sebe da ispitaju, ne da se nekom dokazuju. Pazite, to uvek može biti tragično. Ja, kad bi počeo da ređam spisak ljudi koji više nema, a bili su moji drugari, bilo bi prilično dugačak spisak. Znači, bilo kakva trka kontrolisanim uslovima, kao što je Tomos taj kup bio, kao što je sad Tomos kup, kao što je neki Navak, je mnogo bolje da spoznate di ste u odnosu na druge, da naučite od drugih, padovi bilo šta ne mogu rezultirati izletanjem kamiona, traktora, kola, svega, jer toga na stazi nema. I uvek apelujem na klince, ako bilo šta bude to, slobodno dođite, priključite se, samo vam može koristiti.